Sljedeći ko će nastupiti i izaći na ovu scenu sa mnom, iako smo pred sam kraj, mislim da ne treba. Tako je, riba sa kariba. Nije tako. Nije. Aha, devojka koja je bila upletena u mnoge priče, mnogima je trn u oku, ali je svakako jedna devojka koja je lepa, zgodna, mlada i došla da se bori za sebe. Ana Jovanović, tako je. Ana, pridruži se, vidim da si je smrzla, ali ti tako žariš i pališ da mislim da nema mesta za tim. Pa pravo da ti kažem, malo je zahladilo. Jesi uzbuđena? Pa, jesam. Ali dobro sam se zabavila, tako da tremu nemam. Tako i treba, ja to volim, tako je. Nemam tremu, dobro sam se zabavila. Izvoli, koji ćeš balon? Samo na Miću da pogrešiš. Pa ajde, neki tamo. Ajde. Ću da skinem minđušu. Ja imam ovaj moment da sudelujem. Da, s obzirom da smo visoke obe. Nek nam je sa srećom ti, ja i zeleni balon, Ana. Koje god probušiš, dobro je. Pa ne mogu ovaj. Aha. E, bravo. Ovog se ja ne bi setila nikad. Guši! Tako je, daj mi papirić. Evo ga. Čuvi mi minđušu. Držim je. Ana Jovanović će da izvede pesmu. Od pozadi je 51, nas preda 15. Đani, sam sam! Pa joj, jel si sama? Jesam. Ali sad deluj kao da si puna sebe. Srećno, Ana. Miđo. Pa nemoj ti to. A ne moraš. Sad daleko neću da preživim ovaj dan.